Sada ćemo vidjeti kako radi Smart sistem za kontrolu ključeva Luna Key. Jednostavno prinesemo karticu, vrata se otključaju i trepće lampica iznad ključa na koji mi imamo pravo. Njega povučemo jednostavno, ostali svi ključevi su zaključani i ne mogu se uzeti. Vratimo i zatvorimo vrata. Kad hoćemo da vratimo ključ, kad nam više ne treba, pritisnemo vrati ključ ili trn i možemo da vratimo ključ na bilo koje slobodno mesto. Sistem je pametan i znaće da je to upravo ključ na koji mi imamo pravo. Ako se pojavi neko ko ima pravo na više ključeva, kad se overi, onda se dobije ovdje spisak svih ključeva na koji on ima pravo. Recimo mi želimo da uzmemo ovaj ključ i kažemo remove i vrata su otvorena, trepće lampica iznad tog ključa. Da smo obeležili više ključeva, onda bi posle toga treptao sledeći ključ. Takođe možemo da vratimo na bilo koje mesto. Ako je neki ključ posebno važan i prostorija zaštićena, onda nije dovoljna kartica da se prinese, nego je potrebna još i šifra, tako da ima dodatnu sigurnost. Kad se otključava, otvorimo i opet svetli upravo onaj ključ koji mi želimo. Kad vratimo, možemo da ga vratimo na svoje mesto. Ako vrata ostanu otvorena, onda se uključuje zvučna signalizacija, biptanje, da signalizira lokalno, a može i da se poveže na alarmni sistem. Ovo je kutija za 20 ključeva, imamo na stanju i za 100 ključeva. U softveru na kompjuteru možemo da pregledamo sve ko je kada uzeo i koliko je dugo držao ključ i kada ga je vratio i možemo da definišemo koja osoba može koji ključ da uzme to tačno u koje određeno vreme, tako da ne postoji mogućnost zloupotrebe. Hvala.